Iako su veoma blizu fruškogorski odgajivači ovaca i oni iz svinskog dela Srema, ovce šišaju u različito vreme. Kažu, postoje razlike ne samo zbog lokacije, već i zbog vremenskih uslova i načina na koji su izvođene na pašu ili su u zatvorenom prostoru. Mi ovde šišamo obično posle Đurđe dana, a dole u Martinici, Kuzmin, Bosut, pošto imam tamo prijatelja ovčara s kojima se čujemo i dobri smo, oni moraju šišaju ranije, oni su već ošišali zbog komarca, zato što krene komarac, da bi ovca podrasla, da ne bi imali problema sa insektima i to. A mi polako se spremamo, mi konkretno šišamo s mašinicama električnim, spremamo noževe. Ovaj odgajivač vunu prodaje nakupcima, a sada već ima razrađen posao. Cene su varirale iz godine u godinu. 2014. i 2015. kaže, bile su dobre godine, tad je vuna išla po 68, odnosno čak i 92 dinara. U 2016. cena je išla i na 102 dinara. 2017. imao je problem jer mu je vuna ostala, pa je ipak uspeo da je proda u narednoj godini s novom vunom po 68 dinara. Je lovce kad vuna, ono kako bi sad rekao, kad je za šišanje, treba da podrastu, da krene mlada vuna, da bi se lakše šišalo. A inače, nije ni to pravilo, sve zavisi i nije isto. Mi smo neki dan šišali kod jednih prijatelja koji ne teraju ovce, koje su zatvorene cele godine. Nije isto ovca koja ide u pašu i koja pokisne i ovca koja je na farmi i koju nema ni sunca ni kiše, daleko je teže šišati. A oni u Mitrovici i selima pored vunu su već i prodali. Tržište je suženo, nakupci uzimaju, mi nismo moćni da se udružimo da bi dobili neku veću cenu. Oni koji kupuju vunu uglavnom nisu iz Srema, već iz centralnog dela Srbije. Imaju oni dovoljno vune, ima u Srbiji, ima i viška. Nema dovoljno kvalitetne vune kao vune ima. A šta znači kvalitetna vuna? Pa nema taj broj. Bilo da Franci Vintervegovaca, problem je sa recimo pramenkom, problem je sa lipskom ovcom, problem je sa cigajom, problem je sa tim starim autohtonim sortama, inače s ovim novim uveženim problema nema. Šišanje jedne ovce košta oko 250 dinara, a jedna ovca može da da od 3,5 do 4 kg vune.